hibo šunga pretribilo, če ima stop. Pizda podaj žogo, no. Dve glave veći. Bravo, pej, pej! Komu konj. Bravo, bravo! Sam sedmice smo vidjeli. Pet Urban! Evo! Še! Kako se slažio, pa vidim je gol, da ono podaje. Še za njim, no! Evo, mate, premal. Premal. Pa vas mali koliko ide. Onda kaže bolim. Evo, Patrik, na stranu. Potrčim, ti imaš šta to? To, še imaš! Še imamo! Neka gleda, ne! Ajde zdaj! Prije ste! Primo je zdaj! Ti sjeti, nisi ti drugi zatrčio. Udaj, Šimuno! Sam si. Ja bih dobro, možda. Dej ga za ti! Bravo, hvala Bogu! Na razu, dej da vrlo! Evo, zdaj je dobiš, daj je dobiš. Evo, pizde, samo brci je manj, čist manj. Bravo, bravo!